uz pogaču i so meštani Kosmajske ulice u naselju Nova Mala dočekali su danas predsednika privremenog organa Vladana Vasića i njegove saradnike prilikom obilaska završnih radova na asfaltiranju te ulice. Pre toga je zamenjena i vodovodna mreža. I evo sada prisustujemo asfaltiranju ulice Kosmajske u naselju Nova Mala, staro gradsko naselje koje treba da bude dobro uređeno. Ovde je najpre zamenjena i vodovodna mreža, a naravno dogovorili smo se sa ljudima iz mesne zajednice da radimo još, radili smo, a da radimo još ovde šta bude bilo potrebno. U narednom periodu do kraja godine nadam se da ćemo završiti ono što smo im obećali pre izvesnog vremena, a to je kontejner od 30 kvadrata za nesmetani rad mesne zajednice. Dakle, ljudi ovde žele da budu aktivni u radu mesne zajednice, da iznose svoje probleme, da sarađuju sa lokalnom samoupravom, a nemaju prostor. To ćemo takođe u nekih narednih mesec dana da završimo, jer je već to u rebalansu budžeta predviđeno. Zadovoljni smo radovima u mesnoj zajednici Nova Mala. Ovaj projekat se realizuje iz programa pojačanog održavanja ulica u gradu i selima. Sa Kosmajska dužina je oko 300 metara plus jedan sokak u ulici za koji smo imali poseban zahtev meštana da i njega uvrstimo u ovu rekonstrukciju. Radovi su krenuli pre otprilike par dana, prethodno je zamenjena i vodovodna mreža, radovi na uređenju kolova su krenuli pre neki dan, pokrpljeni su vodovodni prekopi, podignute su šahte i sledbenici na projektovanu kotu. Juče je asfaltiran nulti sloj i evo danas se prevršava ugradnja završnog habijućeg sloja asfalta, debljine 4 cm, vrednost investicije je oko 4,5 miliona dinara, izvođač je firma Kubik Trans koja radi na tim poslima redovnog održavanja. Predsednik Saveta mesne zajednice Nova Mala Predrag Rakić ističe da su prezadovoljni onim što je urađeno. To su prvi radovi u ovoj ulici od sredine 90. godina prošlog veka. Najavio i nove investicije koje će se realizovati u ovom naselju. U narednom periodu mi očekujemo još dosta rekonstrukcija što se tiče generalno Nove Male. Na celoj teritoriji potrebno je zamijeniti vodovod, potrebno je rekonstruisati još nekoliko ulica, naravno sve uz pomoć gradske uprave i lokalne samouprave, gradonačelnika koji stvarno svaki problem sasluša zdušno i izlazi naravno u susret u skladu sa mogućnostima i budžeta i generalno mogućnostima gradske uprave i lokalne samouprave. Takođe u narednom periodu na šta smo ponosni jako, to je taj kontejner, to je dva stambena kontejnera za mjesnu zajednicu. Konačno će Nova Mala dobiti dom. Kako istakao direktor javnog preduzeća za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta Slaviša Svilarov, građevinska sezona još nije završena. Trenutno se privršavaju radovi na uređenju puta do seoskog groblja u Cerovi, puta ka selu Držina na usponu Praskovica, a privodi se kraju i asfaltiranje ulice Save Kovačevića ka otvorenom bazenu, gde će biti uređeni parking prostor.